Zdravljam da ga pustiš. Onaj malo se uvrdiva, moš ti nego. Još je malo. Da ga otvori sad odmah. Sad ćemo da otvorimo. Evo vama račun i garancija da vi otvaramo. Ajde, ko otvara? Nađa, otvori. Ali sad beži da... Nije mnogo. Super ovo, ovo pakljamo. Majka, tu ćemo da... Odlično. Sad možeš već nađa sama da spakuješ iz folije, a? Ja znam od gleda posebno, a? Da. Slobodno povuci to ti. Komu je ono? E, tako. Montiramo bateriju, a? Ima konektor. Da koje je kontra? To će preko ovog za sad, a? Dok nam stigne. Nekaj punjač, da. Da ga pogrenu, ali može ako ima baterija. Dalje tamo. Sedi spobodno! Ma navijek, da samo sedi sedi. E pa to je to sad, da li treba? Nešto da smo da. Super. Ništa, Aca, kad ga instalira, sa zdravlja da se služiš. Da ti kažem, da pratiš velike i da završiš školu. Si dobro, Đak? Jesam odlično. Još neka takmičenja? Da. Iz čega? Iz tehničkog. A matematika? Pa ne toliko, ali mi dobro ide isto. Matematika je najvažnija tada. Malo je samo stidljivo tako da... Sad ide na Republičko isto tehnično. Sad ide u Niš. Ja sam vlasio i kopšinu, sad smo grad. Samo meri polako. Biće si sve kako treba.